I dalje smo u periodu slava, kada srpski narod slavi, kada se raduje, kada odmara od letnjih jesenjih radova, kada hucketa vatra u ognjištu, barem je tako nekad bilo, ili barem u šporetu. Kada se posećujemo, kada nazdravljamo, kada želimo jednim drugima zdravlje, radost, ljubav, mir, slogu, sve ono što je svakom čovjeku potrebno, a naročito nama Srbima koji smo tako malo nezgodni, da čas se zakačimo, pokačimo, posvađamo oko međe, oko livade, oko šume. Ali dobro, ja znam da je srpski narod duboko u srcu dobar, da su to sve gluposti koje brzo prođu, zato se slave tu, se posjetimo, zatražimo oproštaj, da kažemo brate, komšija, sestro, prijateljice, da nam svetac koga danas slavimo oprosti i pomogne, da se vratimo u ono što je ljudsko, što je hrišćansko, što je naš narod uvek baštinio. Sveti Nikola je posebno velika slava Srbije, a Boga mi u Rusiji. I meni lično je, opet se vraćam na sebe, mnogo blizak i drag Sveti Nikola. Nekada dok sam aktivno slikao ikone u Dečanima, sećam se vladika Teodosije govorio, kaže, ti najbolje slikaš, kaže, ikone Presvete Bogorodice i Svetog Nikola. Eto, zašto, ne znam, ali tako zaista je bilo. I sećam se kad sam kao iskušenik bio u manastiru Svetog Tihona Zadonskog u Pensilvaniji, u Americi, u toj maloj sobici i keliji u Gostiskom konaku, pošto još nisam prešao, bio monaški, bila je ikona baš Presvete Bogorodice i Svetog Nikola. Eto. Ništa nije slučajno. I to je bilo neki 6 meseci pošto sam došao, još uvijek kao gost sam bio. I te noći je Satana izabrao da me užasno prestraši, da me napadne. Tu je bio jedan monah, Nikodim, Rus-Amerikanac, divna duša, nije bio u činu, bio crkvenjak, vodio računa o crkvi i mnogo sam ga voleo, bio je jako nekako dobre duše, otvoren i pomagao mi je u mojim prvim danima svojim iskustvom. I te noći probudim se ja kao u pola noći, a u stvari nisam se probudio, nego to je san. Ja sanjam da sam se probudio kao da je nešto me drmnulo i ja sa početkom već strave shvatam da je nešto ispod moga pokrivača. Mrkli je mrak, ali ja onako u strahu podignem pokrivač, a ispod tog pokrivača i organa ćebeta, šta li je bilo, ogromno prostranstvo, mračno, neki vriskovi odande, neka prituljena crvena svetlost i tu na metar, 1,5 metra od mene se iz te tame, iz te rupčage pomalja odvratno, užasno stvorenje u mantiji sa likom mog voljenog oca Nikodima, zakrvavljenih očiju, crnih prljavih noktiju kao kod gavrana, koji kreće prema meni da me zadavi. Kako Satana često uzima oblik naših najbližih da nas prestravi, jer nema ništa strašnije kad te tvoj voljeni napadne. A vrlo često se to dešava i ovako u tim takozvanim psihijatrijskim oboljenjima, kada nas Satana ubedi da nam naši najbliži rade o glavi, to se zove paranoja, ili sumanuti poremećaj mišljenja. I ja tada od te strave se konačno budim, po drugi put, ali sada zaista u javi, drhteći, preznojen, ripim iz onog kreveta, padnem na kolena pred ikonom Presvete Bogorodice, ali našto Svetom Nikoli, sam se molio da mi pomogne, da me spase, sam mislio da neću preživjeti tu noći. Da će ta neka sila doći da me nešto da uradi sa mnom. I kako sam počeo se molim Svetom Nikoli, tako je odjednom
počeo dolazi mir u moju dušu, ja sam prosto došao k sebi iz tog košmara. I posle toga sam godinama i dan danas zahvaljujem Svetog Nikoli, jer tako je započeo moj monaški život, njegovim posredništvom. A onda, pamtim i to, već sam bio u Dečanima i jednom prilikom, još sam bio mlad monah, možda je to bilo tamo negde 95. 6. kad sam možda bio samo 2-3 godine još tek monah. I tadašnji iguman Teodosije rekao: Arsenije, spremaj se, moramo da idemo u Bari s našim prijateljem, da kupimo tamo neki materijal i da se u isto vreme poklonimo svetim moštima, svetog oca našeg Nikolaja. Ja sam se naravno obradovao veoma. Krenuli smo mi, dođe smo kolima do Crne Gore, do Bara i ukrcali smo se u neku krntiju od broda, Bože me sačuvaj, nešto malo, nikako, neki polutrajekt, polubrod. Nekako smo se tamo uglavili. Ono prljavo, to leti, Bože me sačuvaj. I kad smo krenuli preko Jadrana, uhvati nas neka užasna oluja. To je tako bilo strašno da su neke žene počele da vriskaju, deca da plaču. Baš je bilo nezgodno, mali brod. I ja sam se tu prvi put suočio sa tom bolešću, morskom bolešću, kada sam, mislim, ispovraćao sve živo što je moglo da se ispovraća u meni i tako isceđen kao suva šljiva, jedva nekako doteturah se do Barija u Italiji, izađoh, bled ko krpa, žut ko limun. Teodosije kaže: Arsenije, što te čoveče usti? Ma rekao: oči idu mene. Dobro, preživjeli smo. I dođe smo mi, naravno pravo smo otišli u tu katedralu, rimokatoličku, u Bariju, gde se nalaze mošti Svetoga Nikole. Ušli smo tamo i sad sam ja očekivao, naravno, kao i svuda, gde su mošti, da se to nalazi na nekom vidnom mestu, izloženo u kivotu, da može da se čovek pokloni, da celiva. Međutim, ne, to kod njih je to čudno, kod Italijana, rimokatolika, ne znam šta su. To je u neko ovako ispod neke kamene ploče, dole duboko, ispod toga pokriveno tom pločom. To je samo jedna mala ovako rupica sa staklom, gde ti kao nešto možeš da li da vidiš dole ili samo toliko da celivaš, ali to nije važno. Svakako da su to bile mošti, da sam pao na kolena, celivao tu ploču i to maleno kao okno stakleno. U tom trenutku me tako obli neka blago da sam se zagrcnuo prosto. Sjećam se da sam se tamo tako zagrcnuo kada sam prvi put kročio na Svetu Goru i otišao u Kareju i ušao u onu malu pećinicu sa Sveti Sava naš, molio Bogu i tu sam se tako zagrcnuo blagodati da mi prosto, da me štrecalo srce, ali onako lepo, tiho, radosno još posle nekoliko dana, tako je bilo. I grunuše mi suze tu kod oca Nikolaja, uopšte nisam to očekivao, niti sam ja nešto sad tu padao neki zanos, ali to je prosto bila ta blagodat tog velikog svetitelja, tajanstvenog zapravo. To žitje, kad čitamo, vidimo da je to onako malo sastavljeno. Ne zna se mnogo zapravo o njegovom životu, zna se samo da je bio veliki Božji ugodnik. I posle toga dana smo lutali po Bariju, ja sam bio kao na nebu. Nisam ništa vidio, posle su me pitali kako izgleda Bariju, rekao: pojma ne, ništa nisam vidio. Samo su mi tekle suze, gledao sam baš da me ne vide. Teodosije, od tada je bio iguman i me gledao, vidio da, ali shvatio o čemu se radi. I tako vratili smo se nazad u Dečane i nastavio sam. I tad sam započeo zapravo, tad je proradila ozbiljna ikonopisačka radionica i ne znam koliko sam ikone Svetog Nikole naslikao i uvek sam se sećao i pogotovo kad bih završio ikonu i kad bi me pogledao Sveti Nikola očima u kojima sam zadnji dodir četski se dao, uvek bi se setio tih blagodata, tog spasenja kojim je taj veliki naš svetitelj podario. Tako da slavimo Svetog Nikolu, a ne nekog, neću da se izražavam, nekakvog Deda Mraza, koga zovu Santa Claus,
a to je zapravo od Sent Nikolas. Svi znamo za to, ali moram da pomenem. I ta jedna sprdnja sa svetiteljem, sa nekim čičicom, koji je onako vidno pod gasom pripit, jer je Nova godina, crvenih obraščića, i koji tako deci donosi nešto i zaluđuje decu. I svi mi koji zaluđujemo decu sa Dedom Mrazom, a da nemamo pojma koji je Sveti Nikole, koji je zapravo praobraz svega toga. Tako da nam Sveti Nikola i svi sveti Božji ugodnici pomognu da proslavimo slavu, da ostajemo u slozi, u ljubavi, u zajednici i da nam niko ništa ne može. Amen. Slava tebi, Gospod!